Koje ćemo slike vidjeti prvi put? To nam otkriva Ljiljana Kapor, predsjednica zadužbine Momo Kapor. Ona je moja gošća ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Sve nas interesuje odmah šta ćemo to vidjeti prvi put. To je negde, pa valjda i očekivano. Jeste, uvek je to interesantno da se nešto vidi prvi. Iz privatne kolekcije još to kad se kaže. Tako je, tako je. Uglavnom su sad slike iz privatnih kolekcija. A prvi put će biti iz kolekcije našeg velikog kolekcionara, Mominog, govorim našeg još uvijek, Miloša Petkovića. Više od 15 njegovih slika u njegovom vlasništvu. I to su slike koje su uglavnom reprodukovane u monografiji, ali nisu predstavljene javnosti, tako da je eto učinio meni veliku uslugu. Ja mu se zahvaljujem što je ustupio slike na dva meseca. Da. A u kom periodu su nastale? U raznim periodima, znači od 80-ih pa do maltene kraja Mominog života. Sve su ulje na platnu. Sva su ulje na platnu. Koliko celina ste podelili najlepše priče? Ja sam sad napravila jednu koncepciju, pošto svaku izložbu koju napravim, napravim da ljudi, posetioci, na neki način uđu u Momin svet. Tako da je ova izložba napravljena tako da segmenti njegovog života iz kuće gde je on živao i radio, znači bit će praćena delovima nameštaja, ateljeja. To će biti onako jedna lepa izložba sa tom energijom i emocijama koje je Moma utkao u svoja dela. I plus dokumentarni film. Tako je. Ko je radio dokumentarni film? Radila je u produkciji zadužbine, ali smo koristili i delove iz dokumentarnog filma Jugoslavije za početnike. Tako da Momini prijatelji govore faktički o istim temama, tako da smo ukomponovali šta oni kažu i onda Momin autentičan intervju iz tog dokumentarnog filma. I govore i Matija Bećković i Emir Kusturica i Mira Bobić-Mojsilović. Šta bismo to novo mogli da saznamo o Momi? Nekako nam se uvek čini da sve, da znamo dosta toga, a nekako... Verujte da... Ne, čini mi se da nismo... Verujte da je... To je taj osjećaj kada nekog tako doživljavate. Tako je, tako je. I ja posle ovoliko godina i ovoliko godina provedenih sa njim i ovih 10-11 godina koliko ga nema, iščitavajući i opet gledajući i dokumente i... Pa zastanete. Pa zastanem, pa kažem, Bože, i ovo nisam znala ili sam zaboravila, ali otkrivam nešto novo i ja mislim da je apsolutno Moma neotkriven mnogo. I rekli ste jednom prilikom da je svašta znao i da je sve umeo da napiše i naslika na očaravajući način. Znate šta me interesuje? Šta bi on danas rekao na sve ovo što nam se dešava? Ili ne možete to nikad kod njega ni da procenite? Da, ne mogu, ali znam da je uvek kada su ga nešto pitali kao za vremena u kojima živimo, živeo je u dva veka, da je govorio da mi uvek kažemo da živimo u najgorim vremenima, da zaboravljamo neka mnogo lošija vremena koja su bila iza nas. Tako da, u stvari, svako vreme nosi neka svoja čuda i neke svoje i lepe i ružne stvari. To je život. Tako da bi on to lepo na svoj način i opisivao i naslikao. Na očaravajući način. Na očaravajući, da. Da se vratimo na izložbu. Mladom Petru Bošiću, jeste slikaru, će biti uručena nagrada koja je trebalo da se uruči još 2019. Mislim, još to kažemo, još to jeste. Prošle godine. Prošle. A i to nam je daleko. Tako je, to je, ja parafraziram. Pa zbog korone nije, da. Ja parafraziram
sećam Pekićevo, onu godine koje su pojeli skakavci i ove godine koje je pojela korona. Mi smo dodelili nagradu, ali nismo uručili zbog poznate situacije. Tako da će pre ovog programa i otvaranja izložbe biti uručena nagrada mladom, divnom slikaru Petru Mošiću, jer mi od prošle godine faktički dodeljujemo nagradu koja se sastoji od plakete od srebra, koja je u obliku momine školice i novčani iznos mladim umetnicima, jer smatramo da mlađim, on nije baš mlad, on je mlađa generacija, treba pomoći na taj način, jer ja znam koliko je teško živeti od umetnosti, a slikarima naročito. I to se ništa ne menja? Pa nije se nikada kroz istoriju umetnosti se nije menjalo i ja se stvarno divim svim slikarima koji žive i uopšte umetnicima koji žive od svoje umetnosti. Mnogo je teško. Nije dodeljena ili uručena književna, takođe je književna nagrada Momo Kapor. Kakav je plan? Plan je opet, pomerili smo sve za godinu dana, faktički, jer je bilo jako teško komunicirati žiri i knjige, tako da smo, eto, tu godinu, prošlu godinu nekako prekrižili i nastavljamo dalje. I kada kažemo 2019. ili 2020. to je upravo što sam rekla, još 2019. ili 2020. zaista je godina pojedena i nekako nam se čini da ovo predugo traje. Jeste. I traje. Kakav vi imate odnos prema ovom vakumu, ja bih ga tako nazvala, ili nekom liftu u koji smo svi zajedno ušli, pritisli sprat da dočekamo kraj korone i sad čekamo da dođemo do tog sprata? Ja moram da priznam... Kako vam osjećaj? Pa ne znam što da kažem, nisam uopšte upala u tu neku... Niste? Ne. Prvo sam se vakcinisala, mislim odmah sam se vakcinisala, meni je to apsolutno normalno, poželjno i potrebno i nemam ja šta da sumnjam da li je vakcina istražena ili ne. Vakcina je jedan stav prema zdravlju sebi i drugima, a sem toga, znate šta, to sad zavisi i od ličnosti. Ako ste vi dovoljni sami sebi, ako možete da provodite vreme imajući šta da radite, da čitate knjige, znači imate, mnogo smo više imali vremena da se okrenemo sebi i nekim najbliskim prijateljima i rodbini koje možda i nismo imali vremena u nekim normalnim životima i u nekom vremenu. Jer prođe recimo vreme da ja rođenog brata ne vidim po par meseci koji živi u Beogradu. Govorim u normalnim vremenima. Tako da to zavisi od čoveka do čoveka i od ličnosti do ličnosti. Vaša tehnika funkcioniše? Ja funkcionišem savršeno i onda uvek me kao kako si? Ja kažem fantastično, odlično, super. Pa kao kako si super? Čak sam ja krenula pesimistički. Ova korona, ovaj vakum, ovaj lift, vi ste mi baš lepo objasnili kako to uopšte tako ne treba da... Pa ne, ne treba, zato što posle korone će biti nešto drugo. Mislim, imate uvek izgovor da vam nije dobro. I to je istina. Ali ako... Ko ne želi, traži razlog, ko želi nađe način. I evo za kraj još jednom da se vratimo na izložbu Najlepše priče. Traje do 6. novembra. Upravo dva meseca, upravo zato što će... Ne znamo šta će se dešavati, ne znamo koliko će moći ljudi da uđe, kakva će biti situacija. Znači, dovoljno vremena da zaista... Da mogu svi koji žele. Mogu koji žele da dođu, da posete. To je divna galerija, to je jedan divan, veliki izložbeni prostor. I evo ja pozivam vaše gledaoce da dođu i... Uživać, sigurno. Petak, 19 časova. Dom Vojske Srbije. Dom Vojske Srbije. Otvorit će Dragan Danilov, književnik i likovni kritičar, koji je veliki poznavalac i srpske istorije slikarstva i mominog slikarstva. I
U programu će učestvovati Rada Đuričin i Vjera Mujović. Čitaće delove iz Mominih knjiga vezanih za slikarstvo i tako i film i tako bit će jedno neobično otvaranje da ne bude ono stereotipno samo da se ispriča o slikaru i o slikama, nego neki mali opus na taj način da se MoMA približi na taj način posetjacima. Sjajno, nadam se ćemo imati priliku da provjerimo i sa našom kamerom malo. Ja se nadam. Kako izgleda, mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Hvala i vama.